hronike javljaju nam se sa Divčibara. Tamo su juče počele obuke za mlade, sve to kroz projekat koji udruženje Ternipe realizuje sa Udruženjem poslovnih žena Srbije. Iz udruženja Ternipe sa nama je putem Vibera Žikica Asković. Žikice, kakve su obuke i iz kojih oblasti koje se realizuju na Divčibarama? Upravo tako, Denise, kao što si napomenuo, mi se nalazimo na Divčibarima, odnosno na obuci koja je organizovana za ofis masažu i bariste i ona je trodnevna. Ovo je drugi dan naše obuke. Juče i jutro smo imali obuku za tehnike ofis masaže, dok smo danas negde oko podneva i sutra ujutru ćemo imati priliku da učimo o tehnikama za bariste. Ternipe ovog puta zapravo ima ulogu da bude posrednik između Udruženja poslovnih žena Srbije i između srednjih škola iz Pirota, te su srednje škole iz Pirota zapravo delegirale svoje učenike kao polaznike ovih obuka. U pitanju su dve srednje škole, srednja ekonomska škola iz Pirota i srednja stručna škola iz Pirota. Kao što sam i na početku napomenuo, obuke su prvenstveno namenjene mladim ljudima, odnosno učenicima završnih godina, a uglavnom na tim obukama su u stvari učenici profila ugostiteljski tehničar, odnosno frizeri, manikir, pedikir i sve što ima veze sa negom i lepotom. Smatramo zapravo da su ove obuke za mlade, odnosno da mogu da posluže kao nagrada, ali i kao nadogradnja njihovom formalnom obrazovanju. Uz to, ove obuke su izuzetno bitne za njihovu karijeru, odnosno njihovu budućnost. Znači, osim polaznika iz Pirota, mi imamo polaznike i iz Bele Palanke, odnosno iz Babušnice, takođe imamo i predstavnike Romskog kulturnog centra iz Niša, imamo polaznike i iz Aleksinca, ali i polaznike iz Novog Sada, Smedereva i Vajski. Danas imamo više od 25 mladih ljudi koji su na ovoj obuci. Moram da napomenem da Udruženje građana Ternipe je u stvari veoma ponosno što je učesnik zapravo na ovom projektu i što je u stvari dalo doprinos obrazovanju, odnosno razvoju mladih. Tamo su dakle i mladi iz pirotskih škola. E, sa nama su u narednim minutima neki od njih. Luka Marković je maturant ekonomske škole, a Sara Todorović je učenica smera frizer u srednjoj stručnoj školi. I Saro, evo, možeš ti najpre da nam kažeš koliko tebi znači ova obuka. Ovo je zapravo obuka i neko dodatno znanje za tebe iz oblasti masaže. Znači mi dosta, učili smo razne tehnike masaže, glave, tela, tako da mislim da će to jako da mi pomogne u karijeri. Luka, ti si maturant smera ugostiteljski tehničar, koliko tebi znači ova obuka i da li planiraš da se time baviš u budućnosti? Pa da, želim da se bavim ovim poslom i želim da se obavim kao koktel majstor. Učili smo naravno to nešto u školi, a ovde doučili na neki način i u Pirotu polako kreće da Pirot polako kreće da bude turistička destinacija i želim da postignem nešto tamo, da imam nešto svoje i da razvijem neki posao, da pokažem ljudima nešto novo što kod nas nema. Obuke se nastavljaju, a sve to dakle kroz projekat koji na teritoriji Srbije realizuje Udruženje poslovnih žena Srbije. Dragana Dobrosavljević je sagovornica iz ovog udruženja. Dragana, ovo je zapravo prvi put da ste uključili i mlade, odnosno srednjoškolce, u realizaciju ovih besplatnih obuka. Zapravo, ovo nije prvi put da među učesnicima imamo mlade ljude koji su u srednjim školama ili su tih godina, ali jeste prvi put da smo ostvarili i formalno saradnju sa srednjim školama. To jeste velika novost i beskrajno smo zahvalni na poverenju direktorima, nastavnom osoblju, razrednim starešinama koji su nam ukazali poverenje i opravdali dva dana nastave ovoj deci. Smatramo da su prepoznali one dobre, korisne stvari koje će deca imati iz ovakve nastave.
Ko su njihovi instruktori u toku ovih obuka? Instruktor, imamo ovde sada dve obuke, to je Žikica sigurno spomenuo. Prva instruktorka je instruktorka masaže Tatjana Jevđović, članica Udruženja poslovnih žena Srbije. Ona ima svoj salon za masažu i čitav holistički centar u Beogradu i u ovoj oblasti je preko 30 godina. Predavač je na temu masaže u zemlji, u regionu, u inostranstvu. Zaista je neko od koga se može puno učiti. Pošto smo se izmestili u prirodu, negde gde i nema pravog časa, ne zvoni zvonce, ona je stalno dostupna i podstiče omladinu da je pitaju kad god, o čemu god oni hoće da je pitaju. Uvek kaže, ja sam ovde, slobodno priđite, pitajte, za sve odgovore sam tu. Takođe im nudi i mentoring, odnosno ostaje trajno za njih raspoloživa, za sva njihova pitanja, kad god neko od njih poželi da se bavi masažom, da ima neko konkretnije pitanje. Drugi predavač je predsednik Udruženja somelijera Srbije, između svih ostalih funkcija koje ima, to je Dejan Živkovski, koji je nam održao danas jedno odlično predavanje o istorijatu i klasifikaciji alkoholnih i bezalkoholnih napitaka. Veoma je interesantan, sa puno duhovitih opaski. Kada su pića u pitanju, bez obzira alkoholna ili bezalkoholna, uvek je interesantno dodati neke zanimljive detalje. Mislim da... Dragana, ovaj projekat je sada negde pred kraj, traje već nekoliko godina. Imate li već planove možda za nastavak saradnje sa Udruženjem Ternipe i neki novi projekat u Pirotu? Imamo, osluškujemo ono što su potrebe upravo ovih i srednjoškolaca i možda najbolju predstavu ima Udruženje građana Ternipe, koje sa više strana sakuplja ono što je teme koje su interesantne, a mi sa druge strane kao udruženje poslovnih žena imamo iz svake oblasti žene koje mogu da daju kvalitetno obrazuju. Ono što nam je sada veoma drago i mislim da ćemo to ponoviti, to je ovo objedinjavanje i među neko generacijsko, ali i onih koji su iz pripadnici i romske i većinske zajednice, pa onda objedinjavanje mladih iz više krajeva. Mislim da je to neka inkluzija, neka sinergija. Vidim da su juče još bili onako zbunjeni, malo se svako družio sa nekim koga zna, a danas su već izmešani i to će biti i prijateljstva, oslonci jedno drugome. Ja se nadam da iz toga zaista će i škole imati korist što su se deca međusobno upoznala. Hvala vam na ovim informacijama, dakle nastavlja se saradnja.